ja sebe i svog brata smatram majstorima. I to izuzetnim majstorima. Tako da smo hteli nešto da pravimo, gde kad izađemo u svet, gde će svi da nam se dive. Iskreno da vam kažem, meni je otac bio mehaničar, i to izuzetno jak i čuveni mehaničar. Tako da i mog brata učio, a ja sam učio od mog brata, pošto sam ja ostao mlad bez oca, nisam stigao od njega da učim, ali sam